Prelepo izgleda. Ako volite dokumentarne filmove... Slobodno otpije. Ja mogu sad da otpijem, moram nešto da pročitam, ne mogu punih usta da čitam. Kaže, međunarodni 7. po redu festival dokumentarnog filma Bell Dogs se održava od 7. do 13. maja u Beogradu. Filmove možete da pogledate u Domu omladine, dvorani Kulturnog centra i Sava centru. Publika će biti u prilici da uživa u domaćim i stranim dokumentarnim ostvarenjima, a festival otvara Oskarom nagrađen film Citizen4. U okviru domaće takmičarske selekcije biće prikazan dokumentarni film Dug u krvi, autorke produkcijske kuće Vice, Katarina Petrović. Sad šta je bitno za vas? Delimo 3 puta po 2 karte za 2 filma. U pitanju je za početak film Šuma, koji će biti prikazan večeras u 19 časova i Citizen4, koji će biti prikazan u 21 čas. A oni koji nam se jave dobit će karte koje će ih čekati na blagajni centra Sava. Možete da se javite... Sad ću ja prvo pošaljem. Maro, Sale, na koji broj da se jave? Da pošalju ime, prezime na 064 050 40 30. Cena poruke je standardna, dakle ne zarađujemo na vašim porukama. Poslala sam. Poslala si? Evo, to sam ja, Mara. Pisala kao Vanja, da znaš da je ona. Pisala sam, to sam ja, Mara. Nemojte da snimate moj broj telefona. Prvi, dakle, 3 puta po 2 karte, ići ćemo redom, prve 3 poruke koje stignu, to je to. Ja sam stigla? Da, jesi, stigla si, ali nisi prva.